Pa vi znate da 30% za prekršaja koji se dešavaju na osnovu zakona o bezbednosti saobraćaja, mi smo odvojili 998.000 i kupili ovo auto i nama je cilj da bezbednost saobraćaja u okolini grada bude poboljšana, a samim tim, znajući da tehnička škola ima i saobraćajno odeljenje, mi smo kupili ovo vozilo da deca to koriste i nadam se da će duge godine i veliki broj dece ovo vozilo koristiti sa uspjehom. Ja sam prezadovoljan, znajući kako to bilo pre 15-20 godina, i vi ste svjedoci toga da smo renovirali puno škola, pa i ovu školu, tehničku školu. Radimo sada Svetu Savu, radimo Luča Radović, radit ćemo i gimnaziju, radit ćemo sve škole ovde i mislim da smo stvarno radili ono, pa verovatno smo broj jedan u Srbiji. Mi godišnje izdvajamo oko 380 miliona od predškolske ustanove do osnovne škole, srednje škole. Samo za ovu školu ovde izdvajamo 26 miliona ove godine iz budžeta. I ovo ovde što vidite, što je asfaltirano, ovaj poligon, košta 3 miliona 600.000. I sada radimo svjedoci toga da će deca biti iz Svetog Savra i posle podne bit će ovde, pohvalit će nastavu ovde u ekonomskoj školi. Kompletno renoviramo Svetu Savu. Znači, ova lokalna samouprava je stvarno puno toga uradila za ovih 14-15 godina koliko smo zajedno vlasti za koalicionu za preporod.